Gdje si je? Ušte ko se. Imao sam sreću što je fakicu nije pogodio. Morat se Google Pro kameru, ne? Ono je haj. Fakat ćemo morati. Ulaz. Ček, ne znam ni gdje. Dajmo let ga vam za auto. Oj, pogođen! Oj, jačite. Ovdje je ušao, ovdje metak. Pogođen, nemoj to da gađa! Imaj ga. I ti onda pogledaj zadnji, nikad ništa. Sam bih ruku. Sorry! Aj vam, Sali. Kiliju! Jel gotov? Pogođen! Ja sam pogođen, ali ne znam je li ovo. Jesi ti uradio headshot ono meo? Ne znam. Rokno si googlao, stari. Koga? On ga. Sali. A. Ne znam. Evo izašao je. Ne znam jesam ga ja pogodio, mislim da ga je čak onaj. A moj, si njega dole u glavu pogodio. Dosta je. Nisam snimao već ja, da. Ali ja